Idi za njega bliže. Eno ga dol bježi. Eno ga dole, pazi. Evo ja sam ponovno, ja ne znam više šta bi sve rekao, idem i ovog i ja, jedno što dostane. Jedno spašće, jedno spašće. Bojas, ti vidiš šta? Šta vidiš? Mogu uvod žive, ovi ovci ni šta. Ovo je dva zeta. Pa sve će pa te kum niz, ne vjerujem, evo. Ne, šit meno. Evo, ovaj sad tu na 5 metara davo, ne.
Ko malo lane. Ta ima 6 kila. Gdješ da jedeš? Ne, ja neću da pečem, a to da li ću jest, to ćemo još vidjeti. Kaj najviše ono je bilo baš pravo, krupa zeć, ono je bilo baš zećina pravo. Ovako, dečki. Lovnice, ja mislim da je ovo... Jedan je pao tamo. Ko? Obezvi na ovaj.